Radio evolofonoogen.com. Danas ćemo da igramo opet ovu Two Men and Dog. Idemo u borbu. Ne znam da li se sve da bu čitalo. Idemo, idemo. Uhvatili smo sve. E sad. Idemo u drugu borbu. Idemo u drugu borbu. Seven. Hold up. Time to rest. E tako, idemo još jednu. Idemo još jednu borbu. E tako, kad smo dobili to, idemo na plažu. Plažu, plažu, plažu. E tako, već 3 minute. Opa. Ne mogu da verujem. Nije
nismo uhvatili ni jednog. Osim dva. Mislim, jesmo, osim dva. A da nismo. I još jedan u šurku, ma ne mogu da me... Poseban, a malo kratak, zato što je 5 minuta bio, i dalje što je da kaže, poslije sam 5 minut. Lajkujte, pošaljite drugovima ovaj video, i to je to što se ja tičem. Samo vam preporučujem da skinete ovu igricu, to je što je jako dobro, možda igrate puno, ali nema reći. Ja nisam stigao baš puno, ali... Bogom.